Kobre. Imao susret s kobrom. Vidi, mi smo na toj farmi, gledaj, znači... Gledao sam da ste imali gledao sam onako bacate petarde, terate leoparde i škorpije i sranje onako. Da, petarde su za leoparde, oni dolaze tamo nešto uveče posle 9-10%, kad pada kiša, znaš. Ko korona posle 9? Ko korona, brate, doktor Kon, jebi ga. Ja sam pre bio na toj farmi dan, dva, nikad nisam, brate, ostao 7-8 meseci, ja sam sad bio u Indiji 10 meseci i kad smo došli tamo, vidi, ja sam se vratio sa Nepala, došao sam u Bangalore i skontao sam da će da zatvore, jer sam vidio zatvorili su Italiju, panika, brate, mrtvi padaju po ulicama, ovde krizni štab oći neće, pa se pojavljuje doktor Kon, pa Nestorović, pa Kon, ovaj kaže jeste, ovaj nije naš ono kao jebelo uzbunjenog, brate, naš, izvedite čoveka koji zna. Pazi, mislim, ja sam tamo bio na jednoj vrsti distance od svega, kapiraš, ja sam došao na farmu jer sam znao da će da zatvori Indiju, brate, neću da me zatvore u gradu jer ću da prsnem jebati. A tamo je bilo 60, vidi, ukupno oko 60 ljudi je bilo zatvoreno iz Srbije. Sad neki su tamo radili, bilo je pilota, manekena, bilo je, razumeš, tako kao putnika, znači raznih ljudi bilo zatvoreno i oni su se svi zatekli uglavnom po gradovima i ljudi su pucali, evo ti isto ovde, ja se čujem sa ljudima, brate, sede po stanu i moći se ubiju, evo te ne znaju šta će. Razumeš? Znaš, mi kad smo tamo došli, kad je krenulo to sranje, kad smo skontili da nećemo moći da palimo odatle nigde, jer su oni zatvorili na 20 dana, i onda su počeli polako da upoznajemo, jebi ga, naš, tad je krenula sezona kiša, znači u stvari negde april ili maj, kreću monsuni, znači krene kiša, kreću kiše svaki dan i onda kreće to zlo, znači kreću zmije, pošto zmije kopaju te rupe, kad se napuni rupa vodom, one kreću napolje. Ima jako puno žaba. Ima znači svega, vidi, to su milijarde nekih insekata, jebote, nas dvojica smo u nekom momentu, brate, ne mogu spam, ima 150.000 buba u sobi, samo nešto mili, gmiže, puzi, razumeš? U nekom momentu se više navikneš kao ono tako legnem, ono boli me kurac tako, znaš, više, pre sam ono kao, znaš, gledam šta je meni, kroz recimo 2-3 nedelje, brate, tako puzi, ono sam ovo, znaš, kao gurnem, kroz mesec dana, brate, više ništa, ono, jednostavno guglaš, ono, znaš, ali generalno zmije su najgore, znaš. Na farmi smo imali kobre, imaš više vrsti kobri, ali ova je ona neka, do 1,5 do 2 rastu, znači to je ta neka dužina, prilike ovako, debljina recimo kao moja ruka, brown kaste boje, imamo kobre, imamo krajtove, ne znam da si čuo za krajta. Pa čuo sam i za ovog klipa sa Milakom što si radio. Da, to ono najotrovnije. To je jako. 2 puta možda primiš protiv otrov, 3. put. Generalno 2 puta ili 3 puta možeš dobiješ protiv otrov, jer protiv otrov se pravi, on se uzgaja na ovcama i na konjima. Tako da kad dobiješ protiv otrov, dobiješ i malo te životinske krvi. I srce ne može toliko da, brate, to ti je ono jako veliki šok za srce. Tako da ako imaš slabije srce, mislim, nije garancija ako tu ide zmija i ako dobiješ protiv otrova ćeš preživeti. Acu je skoro ujeo krajt, znači taj krajt koji ja sam dao taj snimak, jebi ga, vidi, zajebano je, ako tu ide zmija tada, u tom momentu 11-12 uveče, mi nemamo neku bolnicu, nemamo ni kola, ne može se prebaciti u nikog, znaš. Kad tu ide kraj, ti imaš otprilike 6 sati fore da dobiješ protiv otrova. Tu nije puno vremena, jebote, gde sad u mraku da trči? Toga treba se voziš, ne rade bolnice i tako. Ali nemaš, ima se voziš, jer odatle do bolnice ima 30 km, kako da dođemo, koga da zovemo, znaš. Tako je to bilo baš zajebano, brate, jebi ga da ostaviš tamo, da zagineš, jebote, ali s jedne strane, tako, kao ti kažem, bilo je, nije napeto, vidi, s jedne strane se navikneš, a s druge strane... Moraš što god da ti je svakodnevnica, navikneš se, makar to bile bombe, kanibalizam. Da, to je u ljudskoj prirodi se navikava na stvari. Nas je gazdarica upozorila, ona je nama žena odmah rekla kao, znači na farmi ima škorpija, one nisu smrtonosne, mogu te parališu 2-3 dana, znači može zavisi, vidi, opet zavisi kakav ti imunitet. Ja sam tamo vidio male škorpije, ovako, to je ok, ona ti tad protrči, jebi ga, znaš, prvo ubili su par komada, ono je bilo žao. Međutim, jedno večer sedimo, brate, protrči, dođe ovakva škorpija, matori, znači, to je kao moja šaka. Razumeš, kapitalac. Gledaš ono kapitalac, znaš, a iza kuće su gnezda, znaš, i onda su mi bili u frci, gađa i bacaju, ubija jace, bode nožem,
ali kroz 2-3 nedelje uguglaš, brate, trči škorpija, nema veze, pusti je. To je stvarno tako, znači ti uguglaš, jednostavno to je tvoje okruženje. Znaš, i sad, kako ti kažem, ko ljudi koji idu u rat, znači ti si u ratu 2-3 godine, brate, to postane tvoja realnost i više ništa drugo ne znaš. I sad pitanje je da li ti možeš da ostaviš tu realnost tamo, ja znam te neke priče od mog druga, njegov ćar se družio sa likom, on je bio specijalac i jebi ga, čovjek je malo zastranio. Kad se vratio iz rata imao je običaj da nosi neko oružje sa sobom, ode u šumu tako na 5 dana, razumeš, mislim, nije mogo da ostavi to iza sebe, kapiraš, jer prosto previše to ušlo u njega.